Koliko puta smo došli u situaciju da ne znamo šta nam je bolje, kupiti gotov proizvod ili da sašijemo nešto što baš želimo. Onda nastupaju klasične dileme, da li će Schneider pogoditi ono što smo mi zamislili, a sa druge strane koliko prodavnica moramo da obiđemo ne bismo li našli ono što smo zacrtali. Kako god, na kraju se uvek vodimo parolom šta nam je najjeftinije. Kupujemo u prodavnici, mislim da je jeftinije i da manje truda je potrebno da se uloži. Prodavnice. Mislite da je bolje tako? Mislim da je jeftinije sada. Ne da je bolje, nego da je jeftinije. Kod krojača verovatno mora skuplje da bude, jer dok naplati svoj prostor, svoje ruke, svoje vreme. Kod krojačice idem rado zato što imala sam lepa iskustva i sviđa mi se tako. Zora Stošić je krojačica punih 37 godina. Kako kaže, svaki dan nauči nešto novo, a najbitnije je poverenje između krojača i mušterije, jer bez toga nema ni rezultata. S obzirom danas kakva je situacija, jeste manje, se šije mnogo manje, ali tu su te popravke, skraćivanje, tešnjenje, tako da ima posla. Retko se dešava da će gotov proizvod da nam stoji kao saliven, uglavnom se dorađuje kod krojača ili treba da se suzi ili da se skrati. Mala crna haljina važi za must have komad odeće koju svaka žena treba da ima u ormaru. U prodavnicama, u zavisnosti od brenda, mora da se izdvoji do nekoliko hiljada dinara. A da li je isplativije kupiti materijal i sašiti idealnu unikatnu haljinu? Normalno da se isplati više da se sašije, na primjer, zavisi to od dužine. Ajde neku prosečnu dužinu da uzmemo, 80 cm. 400 dinara, eto, može naći i za 400 dinara materijala i 800, znači za 1200 ima haljinicu. Po računici treba nam samo ideja i materijal, a krojač će odraditi ostali deo posla za mnogo manje novca nego što bismo potrošili u radnji, na neki komad odeće koji će pored nas moći da kupi još nekolicina. Da li imamo za cilj da budemo maštoviti i jedinstveni ili da budemo kopije jedni drugih?